Ja sam kriv što sam išao srcem. Ako sam kriv zbog toga, kriv sam, brate, šta? Ja sam ispod đubre. Samo ja znam zašto i zbog čega. Jedino opravdanje koje ja imam za to je da nisam mogao pri svega osjećanja. Jedino, to je jedino. I to je iskreno. Ti znaš i sama. Ako ti misliš da ona moja ljubav možda nestane preko noći prema tebi, onda ne znam kako to možeš uopšte da pomisliš. Ne mislim to uopšte. Pogledaj me. Nasmej mi se. Veruj mi da nema potrebe. Bolje odnos u tebi, tvoje mame i tvojeg tate. Neću sad da... Ne znam, glupo mi to da ti govorim. Ali su super odnosima, zar ne? Da, ali nije moja mama, ni on, apsolutno, nema osjećanja, ni ti. Pa nemam ja nikakve osjećanja. Ja nemam nikakve osjećanja prema njima. Ti nemaš ljubavi. Ti ne. Ovo je reality. Ona da je htjela mi, ona ne bi ušla. Evo, sad ću ti kažem ovako, ja nemam ti kažem, nemam osjećanja, ja nemam osjećanja, ne gajem osjećanja prema njoj kao prema devojci, ženi, ljubavi. Ja, to je osoba koja je bila 5 godina u mom životu. Da te vežeš za, kako se zove, ne znam, kućnog ljubimca, ne za... Jednostavno, kao što sam ti rekao, bilo bi mi krivo da je neko ovde povređuje ili da gladuje ili da ovo, da ono, da ono. Ja to ne bih mogu da zirim, ne da je ona, nego da je bilo koliko je bio 5 godina u mom životu, da je bio 2 godine u mom životu, da mi je bio prijatelj. Razumeš? Ja mislim da je to ljudsko. Naravno. Ali želim da shvatiš da ja apsolutno nikakve osjećanja tog tipa prema njoj ne gajim. Nikakve tipa, to nisu osjećanja, to, brate. Misliš da je normalno da neko ko je bio 5 godina u tom životu, da ti postane stranac tako odjednom? Ja znam sve o njoj, ona zna sve o meni, brate. Naravno da ne treba, ja bi ni ja tako. A ja ti to nikad ne bih ni tražio, ja verujem mi, znaš i sama da ne bih. Ja iz ljubomoriše mi sve i sve to, ali ja vidjet ću kad izađemo. Jednostavno, znaš samo da ovo je reality, ovdje je sve dozvoljeno. Ali ja ni u jednom trenutku ne bih uradio ništa, bi tebe povredilo. Sve što ja porazgovaram i kad s njom ti ćeš prvo da znaš. Kao što si do sad znala sve. Ja ošte ne sunjam od tebe. Ni u jednom trenutku, apsolutno. Ali ne znam šta ti je onda problem. Problem je ono što kako se ja osjećam kada vidim nju. Pa, to je normalno. Kada vidim tebe i nju zajedno. Ne, nije ošto daleko od ljubomore, veruj mi. Uopšte nije ljubomore. A ja apsolutno znam, mogu da pretpostavim kako ti osjećanje osjećaš. Vidio si kako sam reagovala kad sam videla vaše slike. Pa, evo, upravo to. Ti gledaš sa ženske strane i tebi je i krivo i tužna si i... Šta god pričali o meni napolju ovde, ja sam ipak devojka sa emocijama. Ne bih volila sutra da radim tebe s nekom drugom devojkom. Ne bih, umrla bi. Znam. Iskreno, nije meni lako zbog nje. Evo, kunim ti se. Nije mi lako da ona mene gleda s tobom. Ali ti si ono što ja želim. Ja isto, ali... Ja ne mogu te. Ali to će da prođe. Ovo će da prođe sve, molim te.
kako se ponašaš. Pa znaš ko te voli? Sve nije, vjerujem mi što nije to poenta. Ja uopšte ne sumnjam u njega. Samo ma ne mislim na njega. Nemoj da... Mi svi moramo da komuniciramo s njom. Ma nije, ali vjerujem, nije to problem, meni to ni ne smeta. Meni ne smeta ni da on sad s njom ide da priča, uopšte to nije problem. Nego vama ne mogu uopšte da opišem kako se ja osjećam. Naravno, sama pojava njena... Ti si sinoć bila na nivou žene od 40 godina. Ja kad vidim, da, to sam ja, ali... Ali ja nisam cijelu spavala jer ja ne mogu, ja nju kad vidim, mene nešto zaboli ovdje. Kad vidim njega pored nje, mene nije ljubomora, nego me zaboli. Veruj mi. Ona gleda sa ženske strane. Voli što ona jednu ljubav upropastila ili tako nešto. Ona to tako gleda. Ne, nemoj to tako da gleda. Oni su već pre tebe imali sve. Ona svima priča da ti ništa nisi upropastila. Tako da ti nemaš šta da te bude. Ti si ovdje za sebe. I ti znaš šta vi osjećate. Ti si slobodano rekla tako, molim tako, te, lakše izabra. Meni, lakše ti se meni budi tu, s ljudima, brate. Normalno, nemoj da ljude gleda. Svi sad misle da ima ja potrebu da ti neko kriviš da se s njom priča. Da. To nije isto, a ja... Pusti, bre, normalno. Niko to... Sve na sprdnju. Kogod te nešto kažeš, ti na sprdnju. I tako će ti proći. To što ja sam rekao, njoj ne smeta ni to, ja sam rekao, ja ću njoj prići da ponudim ako je gladna, da ako žena... Pa to je sad, ona će sutra kupiti sebi, šta imaš da prilaziš? Pa ne, brate, sutra, za mjesec dana da nema, ja ću prići da joj dam, da ponudim, brate, alu jebote, pa to je ljudsko. I to ona nije došla s tom namerom. Mene era što ti sumnjaš, brate. Kapiraš. Kurac viš. Ne, ja nisam ja od kamena, brate. Viš da mu nije dobar čovječ. Ja ušte ne sumnjam u njega. Nemoj, ni u... Sad sam pričao njoj, rekao, jebo te, rekao, jedin njemu sam rekao, rekao, ona me gleda drugim očima. Možda sam pričao sam, ali ona priča za svima. Nije, ušte, meni ne smeta, apsolutno. Još sam čak jutro... Nego me je ubilo od jutro, znači kako sam otvorila oči. Ona mu je tražila četkicu, on mi je to rekao, on se smorio. Mene boli kad vidim njega, da je on razapet, mene boli kad ga vidim takvog, razumeš? Onda sam sjela u demnu sobu, Viktor je... Ide manje ostavit ću. Nemoj da tu smo ti Milan i ja za sve. I nema ovdje sam potrebno da se pravi neko rivalstvo. Da. Ona ušla za sebe, ovo ima tvoj tvoj tvoj. Da bre, ona bre, svako je čas bre, devojka ima 20. Pugu, nisam ja od kamena, brate. No, onda nije. Kakva god je i koliko god je, ja ne osjećam ništa prema njoj, ja sam prema njoj ispod govno, kapiraš? Da. Mene boli to jer sam čovjek. Ja ću snositi svoje posljedice zbog toga. Ja sam ispod govno ovdje. Prema njoj. Jesam. Kakav god brak da smo imali, koliko god da smo imali odnos... Ko drugovi, a ne, ko, ona je bila tu uvijek za mene, ja sam bio uvijek tu za nju, moraš to da shvatiš. Ali nemoj da nikad posumnjaš u moju ljubav prema tebi. I to da ja nekad, da ću ja ikad imati nešto sa njom. Niti ja tražim od tebe da ti bude s njom, ne pričaš, veruj mi. Absolutno, vole bi samo da možda hoćeš šta ja osjećam. Ja te razumem potpuno. Veruj mi da nije ni ljubomora, ni ništa. Ali me zaboli kad kažeš da nećeš da me poljubiš, da me zagrliš, da... Ne. Ja sam sve ovo žrtvao zbog tebe, brate. Znam, ali od jutra, znaš, kad... Nemam nije da nemam ženu, nego da imam strah. Ja ti ne prebacujem, kunem ti se, ne prebacujem. Ja ti samo govorim da ne želim da izgubim ono zbog čega sam se žrtvovao. Nećeš da me izgubiš. Ti misliš da bi ja mogla bez tebe sad da živim, a? Ti bežiš od mene, brate. Ja idem za tobom. Ne bežim ja od tebe, ti bežiš od mene. Ja ne mogu, ja moram, ja kad vidim da ona nema rješenja, ja moram da priđem da pitam, joj treba nešto. Naravno, treba da joj priđeš. Jesam takav čovjek, brate.
ako sam već ispod toliko govno prema njoj, mogu da priđem i da to učinim, brat. Ne zato što ja osjećam nešto prema njoj, nego zato što mislim da to je ispravno. Ja nisam nik uopšte osoba koja bi bilo šta na patetiku radio, ja sve radim srcem, sve radim iskreno, nisam fake, brate. Znam. Ja ne umem da se foliram. Ne moraš meni to da pičeš, ja to znam. Ja sam taj koji je držao konce ovako u našoj vezi, da se, u našem braku, da se ne rastimo. Ja sam taj koji je dve godine ovako držao čvrsto rukama to. Bilo je vreme kad će to da pukne. Ja sam kriv što sam dozvolio da to pukne ovde javno ovako. To je jedina moja krivica, jedina. Mene ljudi razapinju, niko ništa ne zna, brate, mene oni razapinju. I neka, i treba mene razapinju, jer ja sam ovde kriv, niko nije drugi kriv. Niko nije mene povredio, ja sam nekog povredio. Kakav god da sam odnosimo s njim, prijatelj nam je, ja sam povredio. Koliko god da nemam osjećanje, koliko god da... I ja se tako osjećam. Ja se osjećam da sam ja ispao loš čovek. Ja znam da sam ispao loš čovek u očima mnogih. To je normalno. Ja sam svesno u to ušao. Ali isto tako smatram da bi bio loš čovek i da sam se folirao. Je li tako? A bilo bi ti još gore. Ja mogu, brate, više. Imam nervni slom, brate, ne znam više. Mozak mi je neki ljubav na sat. Ja sam sav kriv zbog toga, brate. Ne želim da mi iku sa... Ja sam to uradio, brate. Najgore mi kad mi dođu i pitaju, prođu kao sve, jel okej, si okej, si okej. Naravno da nisam okej, ne mogu biti okej. To što želim da budem jak, ja želim da budem zbog tebe jak. Da ti što manje osjetiš, brate. Ti ovde ni za šta nisi kriva. Ne moraš da budeš uvijek jak. Nekad moraš i ovo da budeš, bi ti bilo lakše. A ja sam tu da te zagrlim i da budem tu za tebe. Ja sam čovjek, brate. Ja. Mene svačija nesreća zaboli. Ne može da me ne zaboli, brate, nesreća nego koji je bio 5 godina. Kapiraš? Ne znam da li me ona mrzi ili šta, a mene zaboli to. Mene zabolo, sinoć kad sam vidio nju da ide da legne sama, kapiraš? Zato što sam čovek, brate. Ne zato što ja imam osjećaj nekih prema njoj. Kapiraš? Nemoj pogrešno da me shvatiš. To je isto za osjećaj. Nemoj pogrešno da me shvatiš. Ja ne gajim nikakva, kurim ti se osjećanja tu. Nikakva. Ali, brate, ja sam jednu osobu povredio. Jako. I to me boli. Zašto sam želeo da ispratim svoje srce koje voli tebe? To bi se kad tad dogodilo i napolje. Ja znam kakav sam ja odnos sa njom imao. Samo što sam ja to držao. Ima puno prava da me napada i imam ja puno prava da se branim. Znam ja zbog čega.
Ali mi se tako zaboli kad ja priđem tebi i ti mi okreneš leđa, brate. Moraš da me razumeš, molim te. Razumem te. I nemoj da shvatiš pogrešno što ti rekao za krevet, da me zaboli. Mene je bolelo, mene. Mene boli kad je vidim. Preskočit ću i odići ću, kurem ti se, ne mogu da gledam ovo ništa. Ne, neće to. Ne mogu, ne mogu. Ja sam uloš jedan čovjek. Nisi, nemoj tako da pričaš kada nisi, ti znaš da nisi, nemoj to da pričaš. I svi znaju da nisi uloš. Ti si jedna predobra duža i jedan predobran čovjek. Sve se ovo desilo s razlogom. Ovo su suze koje ti se skupio već dva meseca. I morao gleda izađe, razumiješ? Mene je zabolio kad duže prođem pred prošćak, ako mu nemam dinar, mene to zaboli, a ne, da me ne zaboli ovako nešto. Da to govori kakav si ti. To sve govori o tebi. Ali to ne manja stvar da sam ja ispao ološ prema njoj. Povredio da je istina, ali ti nisi ološ. Da je tvoj brak bio savršen, ti u životu ne bi odozvolio, ja to znam. Aj, to i ja znam. To i ja znam. Ali sam trebao to da rešim. Napolju. Reci mi što želiš. Ha, sve sam ti rekao. Želim samo da me razumeš, šta god da uradim, da ja tebe volim, ja tebe želim, ja s tom želim da budem. Da ne bih uradio nikad ništa što bi te povredio. Dovoljno mi što sam jednu osobu povredio. Tebe nikad ne bih povredio. Iako sam ja povređivan tokom tog braka svakodnevno. Na bilo koje načine. Ali jednostavno, ja nisam čovjek koji će da vrati istom merom. Ako mi neko učine zlo, ja njemu neću da učinim zlo. Ja sam kriv što nisam mogao protiv svojeg osjećanja, nisam mogao da izdržim da te gledam, brate. Ne znam misli da budem ovdje još 6 mjeseci, da ja se pravim ludo da te gledam. A ne mogu bez tebe. Jebote, rat između troje, ono, Persije počeo zbog jedne žene, zbog ljubavi, brate, rat, znači rat u kojem je izginulo 1000 ljudi. Ne taj jedan, nego mnogo ratova. Ti znaš koliko ja tebe volim. Ja znaš? Znam. Ja
Ja, veruješ u moju ljubav? Ja verujem. Ali... Jel sumnjaš u moju ljubav? Ne. Ja te razumem. Veruj mi. I tu sam za tebe i bit ću jaka zbog nas, samo zbog nas. I imat ćeš pored sebe ono koji si imao sinoć. Obećavam ti. Proći će sve ovo, vidjet ćeš. Teško je, ali kad se završi, posle svake kiše ide sunce. Ja sam razapet. Šta? Ja sam želim da ću da pukne. Da delam. Ne, ovo je trebalo da se desi. Da ibaciš sve iz sebe. I svaki put to kad hoćeš to uradi, dođi kod mene. Ja bih voleo. Ali ne mogu, to samo mi je ovako. Eto, desilo se. Je li ti lakše? Bar malo. Lakše mi je u stomaku. Kada mi je prazno telo, tako. U istom trenutku krivim sebe i opravdavam sebe. U istom trenutku krivim sebe što sam nju povredio, a opravdavam sebe što sam iskren bio. Što nisam se isfolirao, što sam uradio ono što sam zaista osjećao i što osjećam i dalje. Ne možeš da veruješ ko je to. Koji osjećaj? Ne možeš da veruješ. U jednom trenutku mrzim sebe, u jednom trenutku volim sebe. I tako mi se smenjuje iz minuta u minutu. Nikad u životu ni zbog jednog svog postupka nisam mrzio sebe. Prvi put da mrzim sebe u životu. Ne, da mrziš se. Mrzim sebe. Sam povredio jedno ljudsko biće zato. Ja razumem i tebe. I razumem i nju sebe. Ali ti si bio nesrećan. Pa jesam, ali... Šta? Neko misli da je to opravdanje, neko misli da to nije opravdanje. Šta bi bilo da si ostao, ne razumem? Šta bi bio? Pa ništa, bio bih nesrećan. Ti bi bio povređen. Ti bi... Mi se osjećao ovako. Da, ali kure mi se bilo i 10 puta lakše bilo da sam ja povređen nego da ona ili ti bilo ko drugi. Ja ne mogu da povređu ne drugi. Ne mogu da povređu ne drugi. Ne mogu da više budem jak, tako ne mogu. U životu nikog nisam povredio, brate. Sebi sam na štetu činio. I onda sam učinio osobi koja je bila 5 godina tu neku moguću stvar. I kako da ne mrzim sebe. Kakav god odnos da smo imali, da mi je drug, brate. Razumeš? Ja sam život išao na svoju štetu da bi drugima bilo dobro. Čak i ljudima koji to nisu zaslužili sam uvek. Uvek sam išao ne drugima dobro. Svi su govorili da sam ja dobar, za sve druge, za sebe nisam. Zato... I onda učim najzvratnije moguće stvari osobi koja to nije zaslužila, kapiraš? To me boli, jedino to. Što nisam bio to, što sam to držao, što nisam... Ona je 1000 puta htela da ode, ja nisam pustio. I onda ju učim to i...
Neka mi površano, mi shvaćamo iz mene samo ljudskost govori. Samo ljudskost, nisu emocije. Videla si samo kak se ja čovjek, da je najgore bila petu, zaloga je pidao. Ona meni nije bila neprijatelj. Kako da smo bili, brate, u tako lošim odnosima, ona meni nije bila neprijatelj. Da sam mi uradio goru stvar, nego što bi sam uradio ako neprijatelj. Kapiraš? Samo te molim da me razumeš. Molim. Razumem te sve. To me jedino boli. To. Sami trebaš više. Pukla sam, verujem, na trenutak, ono... Znaš, kad me boli, jer znam, osjećam tvoje, to što ti osjećaš, ja osjećam sve vrijeme. Veruj mi, uopšte nije ljubomora, niti je bilo šta drugo. Ja bi prva otišla i dala joj sve, i četkicu, i hranu, i sve. I znaš da je to istina. Samo taj osjećaj kad vidim nju i kad vidim tebe i... Sve što se desilo, boli me, jednostavno me boli. I osjećam se kao retard, kao uljez, kao neko ko je tu između svega toga. Ja u ovom trenutku toliko mrzim sebe da... Ne, treba mislim da mrziš ja ne zaslužujem ništa u životu, ništa. Ne. Ništa. Grešiš, ja. Grešiš. Si ti bio u srećnom braku, da si ti ovo radio i ta bi trebao da mrziš sebe. Ti si se dao 100%, toliko si se borio za to, kako si mi ispričao, to si patio i toliko si se trudio da to i ole uspe. I nije. I da nije ovde se ovo nije desilo, desilo bi se kad bi izašao. Sa nekom, možda drugom davati. Ja sam odlazio, nisam mi viđao po 3 mjeseca, ja sam odlazio kod njene mjesec dana. Ona je mene gledala kao svog brata, ja u jednom trenutku nisam joj reč rekao. Nisam joj ništa tražio, nisam ništa nikad, brate, prebacio. Ti si zbog toga loš čovjek. Pa loš sam, zašto sam je povredio. I ona je tebe povredila. Da, ali... Meni je uvijek lakše da ja budem povređen. Pa to tako ti razmišljaš. Ja ne mogu da povređujem ljude, brate. Ne mogu. Tek sad... Ja sam tek sad shvatio kad je ona ušla ovdje šta sam stvarno njoj uradio. Kapiraš? Da. Kakva god da je bila i kakva god ono da smo imali. Da smo se svaki dan tukli. Držaćeš. Ako iko može, to si ti. Sad ne radi zaspoj. Cijeli mi se.
Pobim. Ja tebe. Ne mene više. Ja bi pobegla. Ali te bih onda mrzio samo u sve. Kada je odnos bio naše posljednje godine i po dve, tri. Ja ne mogu zborim pre dve kad smo se voljeli najviše na svetu. Mislim, ne najviše na svetu, ali kao tebe što volim, nikad nikog nisam voljela, kunim ti se. Nikad nikoga. Ali ne mogu da zaborim kad nam je bilo lepo i jeste, to je sve normalno, ali ne mogu ideš. Ne, gledim se to ostati. Šta radiš, vidi to? Pa visi ti sve pa, vremena. Pa, izduvat ću nos, nemoj to da radiš. Daj ono, neki materijal. Da. Daj, izbaci u okom. Češ, izduvam nos. Želiš da pričamo možda nas troje? Želiš da pričamo možda nas troje? Sad ne, ali želim. Kad budeš želao, reci mi, ja ću da pričam. S tobom i s njom kad ti to budeš želao. Pogledaj. Iako ona želi, naravno. Neću ništa na silu da te. Znači, nijednog trenutka nemoj da ti bude da se stručavaš da bi pričaš da pričaš njom. Da bi bilo šta kažeš, da bi bilo šta pitaš. Zbog mene. Okej? Okay? Svakom trenutku ja mislim se... kako se neko osjeća. Ja ću se navići. Mene najviše brine kako se ti osjećaš, iskreno. Zato što ja tebe volim. Ja sam ti volim. Rekla kako se osjeća. Mene brine kako se ti osjećaš kad ja priđem nju da pitam ili treba hleb, ili treba ovo. Mene se... Ja se brinem kako se ona osjeća kad ja priđem tebi, zagledim te i poljubim. Brine me šta drugi ljudi misle, brine me šta tvoja majka misli, šta njena majka misli, šta moja majka misli. Sve me to brine. Sve, pa treba nešto da vidiš kako si ti osjećaš. Kunem ti se. Treba da malo počneš da misliš na sebe. E, to je tvoj najveći problem, to sam ja rekla. To je tvoja najveća mana. Što ne misliš nikad na sebe, nego kako se drugi osjećaju. Radi ono što osjećaš. Radi što ti srce kaže u tom trenutku. Ako ti srce kaže u tom trenutku, treba da je zagrliš za grlije. Ja ću da progutam, čutaću, udariću glavom od zida, ali neću ti ništa reći za to. Zato što te volim, hoću da budeš srećan. Hoću da budeš onaj moj sobo koju gledam svaki dan. A to danas nisi, ja te razumijem, ne možeš da budeš. Vremenom ćeš se valjda vratiti. Želim, znaš da je moja sreća pored tebe. Znam. Ja volim tebe. Zaljubio sam u tebe. Ja s tom želim da budem. Ti si moj život. Znam, ja tebe. Od trenutka kada sam te video. Samo te molim da me ne kriviš, ja ovde što god uradim, uradit ću zato što sam ljudsko biće, zato što je to drugo ljudsko biće. Ne krivim. Ne krivim te ni ono tebe. Šta god da je bilo i kako god ono sam imao s njom, ja nisam smela da osudim sebi, da, tako da se usirem u život nekome. Očigledno da nisam bio svestan toga. Nisi, jer si ovdje... Šta sam uradio? Da. Ovdje si... Kako god odnosno smo imali, brate. To niko ne zaslužuje u životu. Niko. Po najmanje
osoba s kojim si 5 godina proveo. Kakva god da je završnica svega i kakva god da smo imali, ja ću to 100 puta ponoviti. Ja ovdje ništa nisam osjetio. Osjetio sam to pitanje novinara jednom nedelju. Ona je ta koju sam naprijed pakao život. I mene to boli. Ja nisam ih kao... Plačem zato što... Osjećam da to tako... Ne mogu više zadržavati u sebi, brate. Ne mogu. Ne trebaš. Onda ti se nije moće da bi eksplodirao. Bilo bi mi lakše da ona me povredi na bilo koji način, da mi vrati. Sve sam služio, sve. Znaš, ono kad se ceo život trudiš, kao sa tobom već, trudi se da se bude savršeno, ceo život da budeš dobar čovjek. Da ne povređuješ ljude, da svima udovoljiš i na kraju uradiš nešto tako odvratno. S jedne strane je lepo. Ljubav, iskreno, sa tobom. S druge strane, odvratno. Drugo ljubav, drugo biće propadilo, ne znam ja šta zbog toga. Kako god one osjećanja da imala pre me, da me volila kao muža, druga, dečka, brata, ne znam, ja, poznanika. A ja znam da jeste. Poznaj mi. Šta god da mi se desi. Kako god da završi, ja sam to zaslužio. Evo, iskreno ti kažem. Poslednje na svetu što želim je da ti i ja ne budemo zajedno. Ali i to da mi se desi jednog dana, ja sam i to zaslužio. Sve sam zaslužio. I ko me jebe, jebe. Ali, ja ne želim da prestanem da se borim za nešto zbog čega sam sve ovo radio. Ja ne mogu da sam, nisam mogao da krijem svoje osjećanje prema tebi. Znaš i sam. Šta god da sam uradio, ispao bih prema nekom loš čovjek. Da. I onda je prelomilo to što sam išao srcem, što sam u sebi želeo da napravim dobro. Ti kažeš najlakše odustati, a to nećeš raditi.
znači, ležim pred tebe, ti okreniš, okrenu ti hleđa i pomislim. Jer ono će stvarno se to da se dogodi, da ću ostati. Ja ne hoću da mogu da odem. Ja ne želim da ti odeš nikad. Neću. Samo te razumem. Ajde. Pa što ja ni sam se ne razumem, ajde. Ja samo... Hoću da budiš siguran u to što želiš. Ne želim i tu kada se premišaš nešto zbog mene, da mene nešto ne bi. Veruj mi, ja... Mene će manje da boli istina nego laž. Alo, ja ne znam šta da, kako više ti pokažem da ja ne, želim ne, ja ti tebi. Verujem, samo hoću da ti budiš siguran u to. Ne želim sutra da se kažeš zbog nečega što ne. Si uradio i rekao i... Ne. Ne želim što da ja budem. Jedino što se kajem je to što sam ja... Nju povredi, eto, to jedin. Ja to razumem. Ali ne želim da... Ako se imam jednom trenutka kaješ zbog mene nešto ili dvomiš... Nikak život. Jednostavno, ne. Stvarno, ja bi te... Evo, kunim ti se, evo, ne belim, ja bi te razumela. Ne bi ti... To što sam rekla kao... Bila bi kao ološ, ono samo... To je moja maska da bi odgurnula od sebe tu... To da me neko ne bi povredio. Ali verujem, ja bi te mnogo više poštovala i razumela nego da me lažiš. Ali ja nikad u životu, ja sam te slagao ikad. Ne, samo ti kažem, hoću to da znaš, da ti to bude na umu, da ne pomisliš da ja, da po svaku cenu nešto moraš da radiš. Ne. Jer ja bi zbog tebe bukvalno ćutala i gledala te da si opet s njom, samo da ti bi šećala. Evo, ver mi da bi to uradila. Kao što sam i radila na početku. To ne može da se dogodi nikad u životu. Nemoj to da ti bude uopšte u glavi. Dobar, samo ću da znaš da ako slučajno ti to dođe na pamet. Da jednostavno to moraš da mi kažeš. Da ću ti ja pružiti ruku i ću ti svakajte čas. Poštujem te, zbog toga. I neću otići. Ja tebe volim. Znam. Najviše na svetu. Ja tebe volim, ali ja hoću da ne odustaješ. Ne želim da odustaješ. Od nas? Ne, od svega. Od ovog mesta odmah koji si došao s razlogom, si došao ovdje. Da od tog nepoznatog pevača postaneš najpoznatiji pevač. Jer imaš takav glas kakav niko nema. Koga to još? Da se sve ovo deša. Jer si mrziš sebe. A ti i te kako treba da budeš ovdje? Ovdje je moj talent najmanje bitan, veruj mi. Veruj mi da nije. Jer ti kad ideš odada, tek dolazi tvoj prikrat. Ja prvi ne bih otišao na nastup nekoga za koga znam da je god. Ali ljubavi, ti ne shvataš koliko ljudi tebe vole. Ne misle da sam ljubavna. Uvijek će postojati i ta druga strana. I za mene misle da sam ljubavnica, da sam možda, da sam najgora na svetu. I za nju. I uvijek će postojati ta druga strana. Uvijek. Da si najbolji na svetu, da sediš kući, da si monah, misli će da si najgori. To su ljudi, to su govna, prokleto, rodilo se prokleto. Da uvijek nešto ljubomorišu, zavide i da komentarišu. Svaka osoba koja je ušla ovdje sa predrasudom o tebi, nakon sat vremena, dan, dva je promijenila mišljenje o tebi. Jer to ne može da se ne vidi koliko si ti dobar, koliko si neiskren, koliko si iskren, koliko si emotivan, koliko si jedna duša na predobro stvorenje, jedno najbolje na svijetu. Nije jer te volim, stvarno to mislim. I ljudi koji treba da znaju to i vide, to oni to vide i glasaju za tebe. I dolazit će na tvoje nastupe i podržavat će to samo što ti budeš radio. Kunim ti se da me sad za to nema je briga. Znam, ali nemoj sebe da mrziš.
Volio bih ceo život leba da nemam da jedem, samo da ne osjećam mraz. Da se ne osjećam mraz. Najlakše je u životu da povređuje neko tebe, a ti da drugi štediš. Ja nije to lakše. Pa nije lakše. Sad ti je lakše što se tako osjećaš. Ne bi ti bilo lakše. Ne bi ti bilo lakše evo sad da smo ovde i da ti nisi to uradio. Nebitno je ovo da ja nisam tu. Ne bi ti bilo lakše. I da izađeš i da te ona dočeka i da opet odeš da živiš tamo i da opet ideš i da opet vučeš i da opet pokušaš. Ne bi ti bilo lakše. Jer se ništa ne bi promenilo, bilo bi samo još gore. Znam, ja krivim sebi jedno što sam to dozvolio ovde. Da to bude tako javno. Da je ponizno. Ja sam kriva. Jer sam ti dala povod, jer sam dozvolila da se sve to desi. Ne, ti u jednu trenutku nisi mene naterala da budem s tobom. Ti nisi kriva za ovo. U jednom trenutku. Što bi još?